Vremenska prognoza. Ajde, Toške, ti kao... On je najpričljiviji, on nešto kaže. Kao portparol, crne trojke. Ja ću ih počerat od voda. Ja da. Ja ćeš nas počerati. Hoćeš i stići? Stići? Ja mislim prestiće, ne stići. Pa to... Svira sad, Evo ga Đuka, evo i Đuka. Đuka, šta ti kažeš iz pozadine? Ko će koga da prevari i taj će da pobedi. Jel? Pa nije valjda baš tako. Strašne. Strašne se ovdje pravi spremni. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo ko je spremni za pravi. Dobro. Dobro, ja želim puno sreće, da se lepo vozite. Pa neka pobedi ko bude najspretniji i najbrži. Najveći prevarant. Neko ovako. Prognoza Aleksandra Tošića se obistinila. Ovaj momak iz ekipe Šveps tima uspeo je na kraju i da pobedi u ovoj klasi posle toliko pokušaja u toku ove 2 sezone. Evo i generalnog sekretara Automoto saveza Jugoslavije, gospodina Blaža Stojanovića.